Ja uopšte nisam neko ko se ne slika, da se razumemo, mislim, slikam se i ja i volim da okačim super fotku na Instagram, ali hoću da kažem, ja nekad sam, baš nedavno sam bila na nekoj žurci gde je toliko bilo mnogo tih novih prelepih devojaka i onda sam ih baš proučavala i gledam ih kako se nameštaju i gledam ih kako među sobom ne komuniciraju, kako se u suštini ne zabavljaju. Meni je to najtužnije što te devojke koje su izašle su više fokusirane na to da se lepo uslikaju, kako će da deluju, šta su obukle, koliko će to sve na kraju da bude dobro na mrežama. I sve to okej da one sve to odrade, ali da posle krenu se zezaju da se smeju. Ali ne, te neke koje sam baš proučavala, su cijelo veče bile čutale i, mislim, slikale se. I imam utisak, to sad nije sad kao neki pokazatelj, ali jeste na neki način simptomatično da su te drugarice kad izađu, ne znam što one pričaju, ali ja volim kad vidim da se neko grohotom smeje, da neko crko od smeha, da neko je nekog zabavio, neko je s nekim imao neku razmenu. A onda sad još da ne pričam ako se sad tu desi upliv nekog suprotnog pola, neki muškarci, pa sad to kreće to odmeravanje. Ne znam, ja prosto ne znam kako da objasnim, mislim, nemam šta kome da objašnjavam, ali mislim da kad bi se svi više fokusirali na neke zanimljive priče i na nešto što, kada bi mogle one da ispričaju nešto zanimljivo, osim što su toliko lepe, mislim da bi shvatile u čemu je zaista moć. Da, to je upravo ta posebnost, autentičnost i ta neka zapravo komunikacija posebna koja negde muškarci i privuči, osim fizičkog izgleda. Pa da, a da bi se to desilo, prvo mora bude slobodna, mora da veruje u sebe, ne sme bude uštogljena, ne sme da tripuje da su, da je mnogo bitna, ima i toga. Ne samo to, nego da će da se ona sad izblamira ako ispriča nešto iskreno o sebi. Hoću da kažem, moraš nekad tu neku masku da zbaciš sa sebe i da pokažeš stvarno ko si i možda ćeš to nekog time da odbiješ, ali to onda nije ni tako loše. Mislim da je užasno važno da ljudi pokazuju u komunikaciji sa ljudima drugim, bilo sa istim polom, bilo sa suprotnim, svoje pravo lice i svoju autentičnu ličnost i da onda kad se spojiš s nekim koji to doživeo, to su nekako onda najbolji spojevi i za muškarce i žene, a i za